Ideja kada je reč o organizaciji Tutti Srbija nikad dosta, ali ono što je takođe interesantno za Jovana Pavlovića kao vođu ove organizacije je što vrlo vešto inspiriše i druge oko sebe. I ovo kao i mnogo puta ranije, Norvežani i Srbi vrlo uspešno sarađuju. Ideja u stvari nastala od toga što je direktor jazz festivala u Trondheimu, Ernst Wiggo, mene pozvao i pitao da li bih hteo da aranžiram muziku jednog veoma poznatog norveškog pop benda za studentski jazz orkestar na fakultetu u Trondheimu i da se to predstavi na jazz festivalu. Onda sam ja to naravno oboručke prihvatio i predložio njemu, odnosno zajedno smo došli na neku ideju da bi bilo interesantno da u taj orkestar studenata iz Trondheima pokušamo da ubacimo par muzičara iz Srbije. Na audiciju u Beogradu prijavilo se mnogo mladih studenata i već iskusnih muzičara. Ipak izabrana su dvojica najtalentovanijih. Rastko svira saksofon, Vuk svira gitaru. Odobrali smo ih jednostavno zbog toga što su bili najbolji, što su odlični u tome što rade, veliki talenti, i ja sam siguran da ako im se ukaže prilika i oni ugrabe tu priliku gde mogu da sviraju sa dobrim muzičarima iz inostranstva, siguran sam da će još više napredovati. Direktor prestižnog skandinavskog jazz festivala Ernst Wiggo Sandbakk, kao jedan od inicijatora ideje o učešću srpskih muzičara na ovom značajnom događaju, koji svake godine ugosti najpoznatija svetska jazz imena, nije propustio priliku da dođe u Srbiju i sam učestvuje u biranju talenata. Ovo zvuči sjajno. Hteli smo da pružimo priliku dvojici najboljih muzičara iz Srbije da dođu u Trondheim i pridruže se bendu. Sviraće zajedno sa još 10 do 20 studenata sa našeg konzervatorijuma. To će biti miks njihove snažne, kreativne energije. Ovi momci iz Srbije su neverovatni, zadivili su me. Vuk i Rastko imaju vrlo visoke standarde, zato jedva čekamo da ih ugostimo u Trondheimu. Trondheim Jazz Fest je jedan od najvećih muzičkih festivala ove vrste u Norveškoj, koji je nastao saradnjom veoma dobre muzičke scene ovog grada i jazz odseka sa konzervatorijuma muzike u Trondheimu. Odavno je okupio najbolje skandinavske i evropske umetnike i poznat je po snažnoj interakciji izvođača i publike. Svaki festival sa dobrim programom i idejom je jako važan za kulturu grada i naroda. Mi dovodimo umetnike iz celog sveta. Ove godine gosti su nam Pat Metheny Unity Group kao headlineri. Naravno, svaki festival podržava i lokalnu muziku, ali najviše gostiju nam je iz Evrope sa fokusom na mlade talente. Osim vrlo zadovoljne komisije, Jovana i kolegi iz Norveške Ernsta, čini se, najzadovoljniji su Rastko i Vuk. Nikad nisam imao priliku da sviram na ovako jednom festivalu, tako da je to totalno novo iskustvo i svirati sa takvim muzičarima i na takvom projektu koji je dosta različit od stvari koje sam ranije radio. Vuk u ovoj prilici vidi šansu da muzički sazri i razmeni iskustvo sa svetskim zvezdama. U džezu je imate priliku da svirate nešto što vi smišljate iz glave, izražavate sebe. I mislim da je to jako lepo, još sada, pošto imamo priliku da odemo na taj festival u Norveškoj, upoznat ćemo još ljudi koji se bave istom stvari, koji vole istu stvar kao i mi, i razmenit ćemo iskustva, naučit ćemo nešto novo. Naši mladi muzičari dobili su jedinstvenu mogućnost da putuju, sviraju i upoznaju džezere u Norveškoj od 7. do 11. maja. A organizacija Tutti Srbija na čelu sa našim i norveškim Jovanom Pavlovićem ovakve ideje sprovešće sigurno u tradiciju.